Ложится. Мы вводим и... Окице! Pa šta se desilo? Ja, Borka, mrtac sam bolestan. Ja, imam temperaturu. Hello, dragi drugarići. Hello i od mene. Mislim, izvinite, imamo malu situaciju ovde. Zašto si dolazio bolestan na snimanje? Pa je li subota danas? Jeste. Je li podne? Jeste. Naše drage drugariće ne zanima moja bolest i to što sam ja bolestan. Oni hoće da vide nas, očekuju da nas vide. Tačno na vreme. Dobro, Okice, lepo tebe što si odgovoran, ali nisam sigurna da baš daješ dobar primjer drugarićima. Kao prvo, kada si bolestan, treba da ležiš i da odmaraš. Ja, dobro, evo, ležim, odmaram. Kao drugo, nije baš fair od tebe što si došao, pošto možeš i mene da zaraziš. Stavio sam masku, kao što vidiš, mada ne znam kako može maska baš da te zaštiti. Može i tekako. Mi kada kijamo, kada kašljemo, kada govorimo ili kada zevamo, izbacujemo sitne kapljice koje su, evo, ovako. Još su sitnije od ovog, skoro su nevidljive. I onda te kapljice dođu do tebe, ti ih... Udahneš, one u sebi imaju viruse i bakterije, i ti udahneš te viruse i bakterije. E, a kada nosim masku, maska zaustavlja te viruse i bakterije. I oni ne dolaze do druge osobe. Pa evo ja nosim masku i to je neka vrsta zaštite. Pa tako je! Ja svojom maskom ne dozvoljavam svojim virusima i bakterijima da pređu na tebe, a ti se dodatno štitiš svojom maskom. I obrnuto. Ama, Borka, uđi slobodno. Nije mi ništa. Čekaj, čekaj. Zašto si ti meni ovo uradio? Ha, zato što sam hteo našim drugarićima da u ovoj epizodi objasnimo sve o infekcijama. Dobro, plemenita namera, ali ti je način malo surov. A tražio sam način kako da im približimo zašto je važno da se nosi maska. Pa dobro, naši drugarići to već znaju. Pandemija traje već 2 godine, tako da svi sigurno nose maske u zatvorenoj prostoriji. Dobro, ja verujem da oni znaju to i da poštuju i da samim tim štite i sebe i druge. Ali dobra ti je ideja da im i mi kažemo da to uopšte nije fora, već da se tako zaista štitimo. I da obavezno peru ruke, a ako ne mogu da ih operu, onda neka koriste alkohol. Daj ruke. Dakle, ruke, lice... I nos ne diramo, jer se na rukama nalaze neke bakterije koje možemo da unesemo u telo. Nažalost, i ovo naši drugarići već znaju. Priča se o ovome već 2 godine. Naravno, ovo bi trebalo da koristite i kada nije pandemija. Ako kijate, kijate u maramicu, u rukav, odnosno lakat ili rame. Ili... I kada upotrebite maramicu, nikako je ne vraćate u džep, jer se u njoj mogu zadržati virusi i bakterije. Nego tako upotrebljenu maramicu dobro presavijete i hoćete da je ubacite ili u kantu ili, na primjer, u kesu. Čekaj, ne mogu da otvorim. Ne! Ne liži prste! Neću. Dobro je. Dobro je, to mi se sviđa. Na prstima je mnogo virusa i bakterija i prsti se ne ližu. Znamo. Mnogi ne znaju, Borka, mnogi ne znaju. Čim ne mogu da otvore ove tanke kese, oni liznu prste i onda otvore kesu, a onda boli me grlo, imam temperaturu. Ali, zato je tu vaša i naša gospođa Ž. Dakle, da se razumemo, kad se nađete u prodavnici i kesa je zalepljena, uhvatite je ovde ovako, u dnu ovih drški i ovako cimnete i dunete i najverovatnije će se kesa otvoriti baš kao da ste izgovorili magične reči. Ovo je stvarno magija! Ne preteruj, Osmane, nije to magija, nego praktičan savjet vaše i naše... Gospodje Ž. Da, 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 da.
A Okice, da li ti znaš šta se zapravo desi u našem tijelu kad nas napadnu virusi ili bakterije? Kako da ne? Sedi. Evo ovako. Zamislimo da je ovaj akvarijum naše telo u kome se nalaze razne ćelije. Znači, prepunje raznih ćelija. Je li tako? I u nekom trenutku to naše telo i te naše ćelije napadne bakterija ili virus. Ubaci. Naprimjer, koronavirus. Može. I sad, naše telo prepoznaje to strano telo i taj virus koji si rekla da je korona. I krene da se bori. I telo naše šalje vojsku. A vojska našeg tela su šta? Bela krvna zrnca. O, ubaci. Da, evo je vojska. I naše telo se bori. A ta vojska, ta bela krvna zrnca, znaju tačno šta treba da rade. Opkole ovaj virus, razumeš? Opkole ga i unište. Dobro, a da li uvek uspevaju da ga unište? Pa, ne baš. Onda doktori pređu na drugu taktiku i dobiješ lekove da piješ. A kad ne uspeju ni lekovi, onda se ljudski život završi. Užas. Jeste. I zato moramo da pazimo na naše telo i da čuvamo zdravlje. I ako primetimo da nas je napao neki neprijatelj u vidu virusa ili bakterije, odmah da se javimo doktoru, a ne da pokušavamo kod kuće da se lečimo sami. Naravno. Kao što za lepu frizuru idemo kod frizera, kao što kad nam se pokvari telefon idemo u servis za telefon, naše telo popravljaju doktori. Oni jako dugo uče kako to da urade da bi se izbjegao najgori scenarij, a to je smrt. Hvala ti, Okice, sad mi je sve mnogo jasnije. Ja predlažem da se mi sada počastimo jednim putovanjem. Može. Ali moram prvo da se presvučem. Hvala podvodnom vulkanu u Indijskom okeanu, što je krater otvorio i Mauricius on stvorio. Poznat je po plažama i brojnim plantažama, šećerna trska se uzgaja, čuva se plantaža čaja. Plaže da ti pamet stane, lepota je na sve strane. Pesak meo kao oblak na toj plaži, fliken flak. Port Louis je prestolica, simbol stara dodo ptica. Sedam. Želim zauvek da gledam. Zbog čuđenja pada brada od podvodnog vodopada, kad zaplešeš taj ples svega, opusti se iznad svega. Možeš s kitom da se družiš i delfinu društvo pružiš, spaziš ogromne lokvanje i kornjače ništa manje. Skroz egzotična je hrana, začini ju nisu mana. Mnogi jezici tu bruje, čak šest može da se čuje. Mark Twain je odavno rekao, za ostrvo to daleko, da je rajsko sve po jusu, na tom Mauriciusu.
Injekcija? Nije injekcija, Borka, već vakcina. Aha, dobro, vakcina, oprez, uzvik. Tako je, oprez, uzvik, jako, jako važno. Ovo je reč koju moramo danas da zapamtimo. Dobro, Osmane, svi znamo za reč vakcina. Da, a vakcine su spasile čovečanstvo od teških bolesti. Vakcine štite naše telo. Dobro, kako? Ovako, vrlo jednostavno. Zažmuri i zamisli. Pazi sad, tvoje telo hoće da napadne neprijatelj. Jer hoće da uđe u tvoje telo, da ga pokori i ubije. Ne želim. Naravno da ne želiš. Imaš dve opcije. Prva opcija je da ga sačekaš goloruka. I druga opcija je da saznaš kako planira da te napadne, da se pripremiš i da se odbraniš. Koju opciju biraš? Pa biram naravno da preživim, da se pripremim i savladam neprijatelja. Tako je, draga Bočice. To se zove vakcina. Vakcinom naše telo primi informaciju kako neprijatelj izgleda, odakle vreba i pripremi našu vojsku, to jest naša bela krvna zrnca, kako da se odbrani od tog virusa. Kad se virus pojavi, krvna zrnca ga savladaju, unište i ti budeš u redu. Ali o vakcinaciji ne odlučuju naši drugarići, nego njihovi roditelji. O vakcinaciji treba da odlučuju ljudi koji su se školovali za to, to jest lekari. I to je ono što treba da zapamtite. Da, u pravu si, Okice. Zato što će naši drugarići uskoro biti odrasli ljudi koji će pitati lekare kako da čuvaju svoje zdravlje, a ne neke tetke, babe, automehaničare, elektroinženjere. Tako je. A i znaš kako je govorio naš Dositej Obradović? Knjige, braćo, knjige, a ne zvona i praporci. Uf, nije mi dobro izgleda nešto. Šta ti, Okice, ćeš kod lekara da idemo? Ne, ja bih da pozovem u kuvaričicu, jer zdravlje na usta ulazi. Kuvaričice! Danas pravimo gic jaje. Kako ne znate šta je gica? Guda? Pa prase, malo bucmasto, simpatično prase. Napravit ćemo ga danas od kuvanih jaja, koja su hranljiva i zdrava, i od viršli, koje nisu zdrave, ali ćemo ih staviti jako malo i to je onda u redu. E, najprije ćemo oljuštiti jaja. Ja sam to već uradila, pripremila. A onda ćemo da uzmemo viršu i iseći ćemo je na kružiće i trougliće. Za mene će to uraditi moja činica pomoćnica, a vi naravno pozovite nekog starijeg. Evo ga. Sada uzimamo jaje. Možemo odmah ovako da zasečemo delove gdje ćemo staviti uši. Uzimamo čačkalicu, podelimo je na pola i prvo stavljamo gudi njuškicu. Onda uzimamo trugliće i stavljamo joj uši. Gde smo ono zasekli? Evo ga. Kada smo to uradili, ostaju nam još da im stavimo oči. I evo ga, naše gice su gotove. Zvaćemo ih Gica i Guda. Prijetno!
Jokice, danas si mi objasnio mnogo toga, tako da ti poklanjam svoj deo. A, Borka, zadovoljstvo je moje. Da vas pitam, šta povezuje pesak i leđa? Uživanjem. Ništa bolje nego da izađem iz mora i da legnem na vreo pesak. Ovo znači da ne uživa svako i da zato to nije rešenje. On, recimo, prezire pesak jer mu se lepi za kožu. Opa! A otkud vi to znate, gospođo Ž? Pa eto, pričao mi je jednom kad smo izašli na kaficu i sok. Dakle, šta povezuje pesak i leđa? Možda postoji neki pesak koji je dobar za masažu leđa. Ili možda nikad niko nije napravio leđa od peska. Šta? Jesi nekad videla da neko pravi leđa od peska? Nisam, ali to što ja to nisam videla ne znači da to neko ne radi. Možda je Osman u pravu. Svi smo videli da ljudi i deca prave tvrđave, dvorce, puteve, mostove. Ja nikad nisam videla da neko pravi leđa. Uzme se lepo lopatica, kofica, grabulja, pesak, ali nije ti su leđa nešto što ti baš prvo padne na pamet. Lopatica. Ne odustaje. Neverovatna je i nemoguća. Ama ljudi, lopatice su rešenje. Lopatice se koriste kada stigramo u pesku, a lopatice se zove ovaj deo leđa. Uvidi ti nje. Da bome, lopatice. Ho-ho! Ovo je pismo i mail. Evo, Okice, ti pismo, ja ću danas mail. Može. Draga plava ptico, ja još ne znam da pišem. Moja starija sestra mi piše, imam 5 godina i najviše volim kada pravite eksperimente, a vola bih da nam kažete nešto više o pandama. To nam je poslala Natalija Vukićević. Dragi Borka i Osmane, volim vaše eksperimente. Volim kada idete u lov na znanja. Imam 7 godina, želeo bih da saznam nešto o pandama. Ja sam Đorđe iz Kraljeva. To je to. A javila nam se i Natalija Jedokić, koja bi isto volela da sazna nešto o tim lepim životinjama, pandama. I zato mi idemo u lovno znanje! Gusarski brod plovi, na okeanu znanje lovi. Tu je kapetanica Borki. I gusari. Oki. I Boki. Kad reše pojam sa mape znanja, otkriće se njihova dalja putanja. Panda. Pande jedu mačke. Ne, pande jedu bambus i to preko polovine dana, oko 14 sati na dan, iako su po načinu varenja mesožderi. Uspiju da svare jako mali deo bambusa, a ostalo moraju da izbace. Zato i kake po 40 puta dnevno. I pošto nemaju dovoljno energije, trome su i spore. Bebe pande liče na mačke. Ne. Bebe pande ne liče ni na mačke, ni na svoje roditelje. Kad se rode, imaju svega oko 100 grama. Ružičaste su, nemaju dlaku, a već kad napune godinu dana, mogu imati do 50 kilograma. Kad porastu, budu visoke do 2 metra i imaju 160 kilograma težine. Reč panda znači mačka! Skoro da je tako! Reč panda potiče iz jezika države Nepal i znači bukvalno medved mačka. Pande jesu medvedi, ali postoje dve zabune. Medvedi spavaju zimskim snom, a pande ne. A osim toga, medvedi uglavnom imaju okrugle zenice, a pande izdužene, baš kao mačke. Da vidimo dalje! Pošto se rađaju jako sitne, bude ih jako mnogo. Naprimer, 30. Ne. Ženka panda najčešće rodi blizance, ali iz nekog razloga zanima samo jedno mladunče i drugo pusti da ugine. Beba panda ostaje sa majkom do 30 dana. Ne.
Bebe pande ostaju sa svojim mamama do svoje treće godine. Panda, dakle, ne rađa svoje mladunce češće od 3 godine i to je jedan od razloga zašto su one ugrožena vrsta. Pande žive prosečno samo 30 godina. Pa tako je! Pande žive u planinama Kine i žive dosta usamljenički. I samo mali broj pandi živi van Kine. Da vidimo dalje. Nema većih i manjih pandi. Sve su iste veličine. Ne. Postoji takozvana džinovska panda koja je crno-bela. A postoji crvena panda koja ima riđu dlaku, dugačak rep i više liči na rakuna. Ona ne živi na planinama. Pande manje riču od običnog medveda. Panda čak i ne urla kao medved, već bleji kao ovca, što je još jedna od stvari koje naučnike zbunila na temu kojoj vrsti uopšte pripadaju pande. Sve je manje pandi na svetu! Nažalost, tako je. Jedan od razloga je što i pande imaju takav način života. Rijetko rađaju mlade i da često zbog nemara roditelja male pande uginu. Da čovek sve više uništava staništa gde pande žive. Pande se vode kao ugrožena vrsta, a njihova sličica je čak simbol za sve ugrožene vrste. Triput let za našu posadu! Let! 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 A sada... Pred njima tu je izazov novi. Na znanje, gusari, u novi lov. A sada, doktor magičnih nauka i veština, Osman. Imamo malo vode u jednoj čaši i u drugoj malo više. Obratimo pažnju. Šućur pućur, osmanućur. Hop! Pa kako? A kako, kako? Kad smo već kod toga, međutim, iguana može da izdrži 28 minuta pod vodom. Ja nisam iguana. Ne, ne. Ne. Hvala vam, gospodine Dž. Vi ste uvek puni nekih fantastičnih informacija bez kojih čovek, naravno, ne bi mogao da preživi. Dobro, ja ne mogu da preživim ako mi ne objasniš kako si uradio ovu magiju. Vrlo jednostavno, draga Borka. Obrati pažnju. Čaša i u čaši jedan deo čaše, odnosno dno. Vidite? Uzeo sam jednu, naravno, praznu čašu. Odsekao sam dno, kao što vidite. Aha. Zatim sam uzeo vodu. Obojio sam je jestivom bojom, jel da, za kolače. Sipate malo vode, odnosno sipao sam. I prosto i jednostavno, samo stavite čašu, vidite, i dobijete kao da je voda u čaši, jel tako? I zatim uz malo čarobnih reči, obratite pažnju. Šućur pućur, osmanućur. Mahnete rukom i izvadite čašu koja nema tečnosti. Ostatak, odnosno dno, je ostalo u čaši i vi ga naravno ne vidite. E, vidiš, a ja sam mislila da je neka magija presula vodu kroz dno koje je ostalo celo. Ma ne, Borka, to su samo trikovi koji se rade uz pomoć i po zakonima prirode i nauke. E, da, dragi drugarići, i magija je posledica nauke. Budite pametni i odgovorni i setite se ove naše emisije kad budete porasli i odlučivali o svom zdravlju. Život je najvrednije nešto što imamo i moramo da ga čuvamo po svaku cenu. Zdravlje je naš život. A o našem zdravlju treba da brinu lekari koji su za to školovali mnogo dana i mnogo godina. Pišite nam. I čuvajte se. A mi možemo samo da vam kažemo... Let do sledeće subote u 12:05.